Mima priznala koliko je puta sanjala Čolaka, Bane prebledeo, pa jasno objasnio šta planira kada su ljubavni odnosi u pitanju. U toku je emisija gledanje klipova sa Milanom Miloševićem, veče puno iznenađenja i turbulencija. Zadrugari su pogledali snimak, gde Milana Šarac priznaje svoje emocije prema Banetu Čolaku. Čolak, tri puta te je sanjala, konstatovao je voditelj. Ima prava, ja sam rekao sve šta sam imao. Imam nekoga, imam devojku napolju i ne želim da se upuštam, ne želim da je povredim. Mima i svaka devojka ovde ima prava da priča šta želi, najbitnije je da ja ne dajem povoda, rekao je Bane. Ne znam šta je ovo, dešava mi se često da sanjam za drugare. Ne znam zašto se to dešava, nisam se zaljubila, samo sam ga sanjala, branila se Mima. Rekla sam da je jadna zbog toga što radi, on nju ne konstatuje, dobacila je Sanja. Ja poštujem njegovu vezu i ne želim ništa da radim preko toga, rekla je Mima. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.